Pa evo, kad već pomenete to, te probleme, vjerujte da nas neće zavarati, jer koliko god su oni probleme, oni imaju izuzetno kvalitetnu ekipu sa par sjajnih pojedinaca, prije svega taj mali Striković, Lajsavić koji je igrao kod nas, Kašćelan, da ne pominje se već, tako da to nas neće zavarati. Idemo da, igrali smo prvi meč s njima ovdje, izuzetno tvrdo su igrali, igrali su disciplinovano. Nijesmo mi neke šanse tada realizovali u prvo povreme i kasnije smo imali problema, ali eto, na sreću dobili smo 2-0. Tako da očekujem da damo svoj maksimum, da eto, ušli smo da kažem neku seriju pozitivnih rezultata kako smo imali prethodnih mečeva, tako da bilo bi dobro da nastavimo. Biće teško, kažem, ko zna kakvo je vrijeme, kakav je teren, da li je tamo, kako su održavali to, da li ima snijega, da li to, tako da vjeruj sve, moramo damo svoj maksimum da bi osvojili ta tri boda koja su nam izuzetno bitna. Tada smo povezali baš Rudar i Podgoricu, imali to i posle toga je bila pauza, imali smo onda seriju tih loših od 5 mečeva, samo smo osvojili 2 boda, tako da se nadam, evo, ostalo se još ova 4 meča, koliko toliko da ispravimo ovo nešto, da povežemo te rezultate, bit će izuzetno teško, kažem, ali valjalo bi da ova 4 meča ostvarimo, te 4 pobjede, ali ponovo treba se na teren, jer lako je pričati, ovako treba na teren dokazivati to.